posuđe sa toplom vodom, mlekom, hleb, sir, maslac i pivo. Jedno kratko vreme aristokratsko licemerno društvo koje je kod kuća i u svojim klubovima nagomilalo sva moguća alkoholna pića sveta, htelo da zabranom točenja piva prosti narod uči čednosti i moralu. Stotine hiljada siromašnih londonskih građana skupilo se u nedelju nakon donošenja dotične zabrane, dovikujući pobožnim aristokratama i aristokratkinjama, koji su se naokolo vozali i jahali podrugljivo "Go to church", idite u crkvu, tako glasno, da je nevinu gospodu i dame spopadala bojažljivost i teskoba. Naredne nedelje četvrt miliona naraslo je na pola miliona, a "Go to church" postalo je još snažnije i ozbiljnije. Treće nedelje, o prazniku, ova mera je već bila povučena. Kod "Go to church" revolucije pomagali smo i mi, emigranti, svim silama. A Marksa, koji se u takvim situacijama mogao veoma uzbuditi, jedan stražar je dograbio za okovratnik i odveo u policiju. Sam odlazak na izlet odvijao se sledećim redom. Kao prethodnica, išao sam ja sa dve devojčice, čas pričajući priče, čas izvodeći slobodne gimnastičke vežbe. Zatim je sledila glavna trupa. Marks sa svojom ženom i pokojim nedeljnim posetiocem, kojem bi trebalo posvetiti izvesnu pažnju. A iza njih Lenkica sa najgladnijim gostima, koji su joj pomagali da nosi korbu. Kad bi došli gore na ledinu, odmah bi potražili mesto na kome bi mogli postaviti naš tabor, pri čemu se po mogućnosti vodilo računa o čajnim i pivskim odnosima. Pošto bi se okrepili jelom i pićem, potražili bi drugarice i drugovi što udobnije mesto za ležanje i sedenje. I kad se ovo našlo, svako bi, ako nije želeo da malo odspava, izvadio iz džepa usput kupljene novine i započelo bi čitanje i politiziranje, dok bi se deca iza grmova igrala žmurke. Često su se održavale trke, katkad i takmičenje u rvanju, bacanju kamena i ostalim sportovima. Jedne nedelje otkrili smo u blizini jedan kesten sa zrelim plodovima. Da vidimo ko će ih najviše stresti. Posle ovoga, Marks nije 8 dana mogao da miče desnom rukom. A ni meni nije bilo bolje. Najveće uživanje predstavljalo je sveopšte jahanje na magarcima. To je bilo mahnito smejanje i podvikivanje. Kako je samo Marks zabavljao sebe i nas. Nas dvostruko, svojom više nego primitivnom jahačkom virtuoznošću i fanatizmom. Virtuozno se sastojala u tome što je on nekad kao student uzimao časove jahanja. Engels je tvrdio da ih nije bilo više od 3 i da je prilikom svojih poseta Manchesteru sa Engelsom svake prestupne godine jednom jahao na nekoj časnoj Rosinanti. Na povratku s izleta bilo je uvek veoma veselo, iako ne onako kao na odlasku. Od melanholije, za koje inače bilo i previše razloga, mi smo se štitili našim usiljenim šalama. Deca su se umorila i išla su u zaleđu zajedno sa Lenkicom i njenom sada već praznom korpom. Obično se pevalo. Političke pesme samo retko. Većinom narodne pesme, pretežno osjećajne i patriotske iz domovine. O politici se na putu nije smelo govoriti, kao ni o emigrantskoj bedi. Naprotiv, mnogo se govorilo o literaturi i umetnosti i tu je Marks imao prilike da pokaže svoje ogromno pamćenje. Deklamovao je dugačke odlomke iz božanstvene komedije, koju je znao gotovo na pamet, i scene iz Šekspira. Ne mogu reći da je Marks dobro deklamovao, jako je preterivao, ali nikad nije promašio poentu. Kad su devojčice odrasle, sve se promenilo. Pa se promenio i karakter naših izleta. Umrla su razna deca, takođe i 2 Marksova dečaka. Izleti su se proredili, pa počeli i da nestaju. No svetac, čija se uspomena slavi 1. maja, zove se Karl Marks, još od kraja aprila 1890.
kada su ovo obznanile jedne bečke građanske novine.